Gde ste playeri? Danas smo u novom klipu na Extra Player kanalu. Danas igramo Brawl Stars, igrat ćemo Bounty sa Penny. Ajmo odmah u Bounty. Svi mi zapratite na Instagramu, imat ćete moj Instagram na ekranu. A mi idemo u game. Ok, idemo. Zato žurim da snimim ovaj klip, zato što nemam baš puno vremena. Ajmo tamo na Karla, ne. Daj nam je da ga ubijemo. Ne, Tara. Ubila me Tara. To nije dobro. Vode. Mi još nikog nismo ubili. To je mali problem. To je malo veći problem, ali dobro. Šta je to? Jaj, kako sam divno postavio turet. Idemo, razbit ćemo ih. Di? Gledaj šta Karlo ima zvezdice. Ovaj Karlo će nas sapaniti mrtve. Znači... Gledajte ovo. Da postavim turet. Ne, ljudi, ne mi ubušuje, kako oni nas cepaju. Kako su oni došli do 20 zvezdice uopšte, alo? Ne, da li je to? Ne, Karl! Ne, da li mu je ostalo? Ljudi, izgubljen game i prazna baterija. Kako sam ovo loše odigrao? Hajde, dobro. Idemo sad na jedan showdown. Da li je neko online kome ne treba? Niko. Klub, sve super. Koga da igramo? A i Karla, realno. S Karlom dugo nisam igrao. Zašto matchmaking uvek mora da traje 100 godina? Znači, strašno. Ajmo, postoji glitch, ljudi, vidite. Ja sam trčni ispred zida, a udaram kutiju. Što su ljudi jako pogrešili kad su stavljali, ali dobro. Šta je tu? Bolje po nas, jel tako? Ja ne znam baš da igram sa Karlom tako dobro, ljudi. Tako da nemojte da mi zamerite, znači... Izvinite ako biste vi bolje nešto uradili, a ja ne bi. Znači, izvinite, molim vas, ali... Aj, ljudi. Jaj, boss Spike, ovaj glupi. Jaj, kako me nervira ovaj Spike. Ubit će me, ljudi, to je to, 7. smo gotovo. Pa baš 6. smo. Znači, nećemo ništa izgubiti, pa to ti... Ne. Ok, 5. smo, ljudi. Ajmo mi u zonu. Nećemo. Da sam vam lakonjera. Bolje da sam otišao u zonu, pravo da vam kažem. Bolje da sam otišao u zonu. 2 trofeja. Ljudi, to je to što se tiče ovog klipa. Ako vam se svidao, like, subscribe na kanal, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!